kako bi se ohrabrile na razvoj preduzetništva i sprovele svoje poslovne ideje u delo. Poslovne žene sa područja jugozapadne Srbije okupile su se danas u Novom Pazaru. Kako bi čule šta im to nudi Evropska banka za obnovu i razvoj, posebno program poslovnog savjetovanja BAS. Ovo je prilika za naše preduzetnike da mogu da čuju i da jednostavno apliciraju za nešto što može da bude interesantno za proširenje njihovog biznisa, možda i malo početka, ali eto, to je neka prilika da za uvođenje novih proizvoda, za nova tržišta, za proširenje, za strategije, za apliciranje kod Evropske unije. Pomoć koju preduzetnice mogu dobiti iz BAS programa je velika i odnosi se na brojne konsultativne usluge. To su svima ovako najpoznatiji oni ISO standard i uvođenje standarda, međutim to podrazumeva i pisanje biznis planova za razne aplikacije kod fondova ili kod kredita, zatim pisanje studije izvodljivosti, proveravanje neke biznis ideje, formiranje strategije za razvoj firme itd. itd. Znači sve ono što može preduzetnicima i preduzetnicama da bude zanimljivo. Ono što je danas moglo da se čuje je poražavajuća činjenica da je najmanji broj malih i srednjih preduzeća iz naše kraje podržan od strane BAS programa. Čak postoji saznanje da iz Novog Pazara nije apliciralo, to jest nisu realizovani projekti ni za jedno preduzeće. Od 2006. godine BAS Srbije je dobio 3 miliona evra donatorskih sredstava od Holandije i do kraja 2011. godine podržao 273 projekta.